Zašto mi ovo radiš? Da ti kažem jednu stvar, ljubavi. Lažeš pre nego otvoriš usta. Čim zineš, a lažeš. U oči me gledaš i me lažeš. Ne lažem, ti si ljubomoran, ne lažem. Ja sam ljubomoran. Ti si ljubomoran! Izvini, ja sam ljubomoran. Sad sam ja ljubomoran. Sad sam ja ljubomoran. Se čujete telefonom možda? Slušate se telefonom, a? Zakazujete sastanke. Da se smijete ko mamlazi, da se gledate ko zaljubljeni golubovi, ko pacovi da se gledate. Da se šetate goli po mesečini, a? Ej. Mene, ljubavi, kad neko tako gleda, ja dođem i jebem ga, ampasan, čist posao. I posle, ne, ja budala. Ja sam budala što se čudim zašto cela kafana bulji u tebe. Da ti ih zoveš pogledom. Tebe kad neko gleda, tebi to imponuje, znaš kako? Imponuje ti, znaš kako ti imponuje, imponuje ti. Imponuje ti je. Idiote jedan! Gdje ćeš? Šta je? Za šta? Šta? Jebi se. To je tvoja specijalnost, srećo moja. Dođi malo. Vodi me kući. Da raširiš noge ovdje, meni malo. Vodi me kući. Sedi ja i ti da raščistimo prvo neku stvar ovdje. Nema šta da raščišamo. Vodi me kući. Hoćeš možda malo da te vodim do njega, a? On ti je kriv, a? E pa ko je kriv? Jesam ja kriv? Jesam ja kriv? Nisi ti kriv. E pa nije on kriv, nisam ja kriv. Ko je kriv? Možda Deda Mraz kriv. On nije kriv, ja nisam kriv. Ko je kriv, bre? Jesam ja kriv. Jesam ja kriv, bre. Ja sam kriv. Ja sam... Nisi ti kriv. Ej. Nisi ti kriv, nisi ti kriv.